Ne možeš, Mrki, napolje. Mrki, ako izađeš napolje, moraš da sediš na ovom... Nemoj me zajebavati. Izađi. Ajde. Idi gore, popni se na krevet. Ajde. Je. Idi, ajde, evo, puštam te. Ajde. Odi, maci. Odi vamo. Odi, maci. Dođi. Dođi ovde gore. Ovde gore dođi. Mrki, ovde gore. Tako je. Čije bo tom sluša? On ko kjer? Mrki, ovde dođi. Tu, tu dođi. I ove dlake vamo što stoje od mačka kad skloni. Pokupit ćemo. Pokupi, Mrki, te dlake. Ema, nemoj. Aj, nauči ga i to. On uzme samo ovo posklanje. Moje ljubav. Evo ti. Čoč, možemo da proizvodimo budeš... čarape od ovih dlaka njihovih. Možemo i džemperići. Džemperići. Džemperićko. Ajde, mazi se, tako je. E, ljubavi, šta misliš? Imam jednu ideju, ne znam da li će ti to i da li je izvodljivo. Da napravimo foru za Instagram, a to bismo mogli da snimimo... Za Instagram? Ne, da, ne, vidi. Da napravimo foru... Videla sam, ne znam na čijem sam to profilu videla, dobra je fora. Da od svojih pratilaca onako izabereš jednog... Dobro. Koga ćeš da kontaktiraš, da ga pozoveš na video call ili na live. Javi se iza neko, ono... A neki? A daj neke dobre ribe da zovemo samo. Ajde da zovemo dobre ribe, nemam ništa protiv. I neke, zove nekog frajera koji ti piše, ono... Ajde izaberemo nekog onda koji ti piše, kao god su obituje ovo, ono, znaš, tako nekog... I onda ga pozovemo... To su sve neki lažni profili, najčešće su profili... Ajde, to dobro može biti. Ajde pozovemo neku sociopat, tako da ima. Ne želim da napravim... skandal, nego želim stvarno nekoga da iznenadim, da popriču sa mnom u live. Ajde, zove. Mislim da su fanovi neophodi prvo, naravno, za naš posao i bitan su deo našeg posla. Da, postoji nekoliko mojih fanova koji su najdosledniji. Šta to znači? To znači da apsolutno na svakoj fotografiji na društvenim mrežama ostavljaju komentar. Kada god su u mogućnosti da dođu na neki nastup, obavezno dođu i obavezno se slikaju, obavezno kače, obavezno me taguju. To su ljudi koji najčešće prave klipove od nekih mojih fotografija, snimaka. Uvek su prvi da mi čestitaju rođendan, godišnicu braka, verske praznike itd. itd. U suštini nisam sigurna da li su to ljudi kojima se više sviđa moja ličnost i ono što ja govorim ili mi se više sviđa moja muzika. Nemam pojma. A kako je sad to da nađem? Pa uđeš u ono following. Followers, u stvari. Following je ovaj što ti pratiš. Dobro, evo. Ej, ali uđe u... E, bolje ti ovako. Uđe u following, ovaj koji i ti pratiš. Jer kako ti kažem, postoji neka možda interakcija normalnija, jer... Ja ne pratim svoje fanove. Pa možda od nekog od fanova pratiš. Ko ti je najverniji fan, na primjer? Ili, ne znam, možda i poznaješ nekog svoj fan? Ne, razumeš. Ove koje ja pratim, poznajem. A, hoćeš nekog koga ne poznaješ? Apsolutno. Ok, ajde, ako napravimo dve verzije. Ajde, pozovemo nekog koga poznaješ da bi imali možda pravi i realan feedback, pa iznenadimo nekoga koga već poznajemo, jer ima dragih ljudi. Dobro. I da imamo i to tvoje, ajde, tu verziju, da probamo nekog random, pazi, ovo moje random rizično. Usera, ono. Ne, pazi, ovo moje stvarno rizično. Zato što najčešće ljudi koji, ono... Ali uključi skin recording onda, ajde. Ajde, idem samo do, da uzem kamericu da mogu da te snimim, samo to, GoPro ću uzeti da te snimim to. Stvari, mogu i telefonom snimati, okej, imam memorije. Imam, može. Možda je bolji GoPro bolje slika. Bolje slika, ja mrzim sliku sa ovog telefona. Toliko oštra, toliko svi izgledamo... Ma, ajde, bre, stavit ću color masko, ono, razumeš, pa ću da te... Čime ćeš da me snimaš? Pa, snimaš ti telefona moj, ajde. Okej, okay. Ajde.
kako si ti kontao da mi to sad uradio, ha? Pa kako si ti kontao? Uđi vam u svoj profil. Ovde, ovako. Ako sam pokazao ovde prstom, tu klikni majkom u poljubi. Profile. Prof. Znaš da nikad u životu nisam ušla. Čuo što si grozno čuo tu nokti ti od cecih. 560 vam više ovde, to followers, klikni na to. Dobro. E, aj sad ti. I šta ću sad? Sad ti ovako scrolluješ. Ja, a ovo, dok on učita sad njih sve, ajde ovako mu... Pa, treba 560.000 ljudi da učita. I sad ti treba da neko klikneš. Mislim da je izuzetno važno da taj neko koga ćemo da kliknemo ima sliku, jer ako nema sliku, sva je šansa da neki lažni profil. Ne znam, možda nekoga ko mi često ostavlja komentare, a ne poznajem ga. Ja, kako to možeš sad znati? Pa, otko znam, evo. Što ne napravi aplikaciju za ovaj vas ovaj poznate? Aplikacija za poznate. Koji fan je najviše vama komentar? Obratno, to ima u nekom auditu. Izgledaš kao Čubaka. Pa ja sam Čubaka, nego ajde pronađite tog fana, bok te mas. Ne znam, kako da nađu? Ali ima tu neka opcija to, ma kao nema, ko vam je lajkuo i te fan? Ovo je zeznuto. Ovo je drama, bre. O, kako tebi je tako ideje neke padu na pamet koje su komplikovane? Pa nisam smislila ne znam šta, ljudi to već rade. Ma, oni imaju baš vremena u životu. Ajde ućemo na primjer na neku fotografiju da vidimo... A kiša, kam slat. Da. Tebra, kako je se ovo buda? Vidiš, 6 postova, 30 followera, kapiram da nije pravi follow. Mislim, nije pravi... Ti si kupala followere, čoveče. Šta pričaš, majke? Vi poznati to radite. Mislim, za tebe znam da nisi, ali ovaj kupuju neki. Mi toga. Jo, i sad ti neko napišeš poruku, pa dok se on javi, kad on pročita tu poruku i to, au, pa to je proces. A šta misliš da krenemo ovde na fotografiji i da vidimo gde ima komentara i da onda nađemo nekoga po komentaru? I idemo sada ovde, znači, na komentare. Čekaj, evo. Kod mene na telefonu ti pokažem na telefonu kako to izgleda. Evo, gledaj. Želim da ti pokažem. Evo, vidi. Želim da gledam. Vidi. Nazovi moju mamu iznenadi, ona će biti presrećna. Goca Tržan Lave, ona ti je veliki fan. Ti nju nikad nisi upoznala. Ali ne Goca Tržan Lave, nego Love... Ma ni ne znaš ti tu dečurliju, nikog nisi upoznala. E, znaš malu Mašu, na primjer? Ono tvog fana. Pa možda znam. Ma ni ne znaš. Pa vidi, gledaj nju. Čekaj, ona ti stalno tvoje pesme peva, šalje ti, ti ni ne znaš. Napravio sam neku grupu gde oni... E, ovo. Vidiš, ona ti sve živo lajka. Znam, bila mi je na ona koncert. Ti ona tebe obožava. Vidiš, čak je sklona tvoju sliku, imali slike s tobom, sklona jer je kuliraš. Pa onda neću da zajem kad sklona slike. Šalim se, zezam se, pa nije imalo, otko znam da li me pa... Šnju da šokiraš. Pa može. Evo, Nina Matošović, dođite i do Pule. Ona je, evo. Realno, 461 post, 2105 glumica, model manekinka. Nju ćemo da zovem. Manekinka. Ajde, nađi Nina Matošović. Kako kucam Nina? Nina Matosović. Mato. Evo je. Evo je ovdje. Aj, uđi u taj tvoj telefon. Ovo je jezivo. Možemo preko telefona to da radimo? Jako me ovo nervira. Ovo je tvoje sokoćelo je... Pa ovo je previše pametno da bi se koristilo za te glupe socijalne mreže. Ovo je za druge stvari. Ona ti šalje poruke. Ona mi, da, slala mi je poruke, vidiš. Iz Pule. Okej. Draga Nina, da li bi bila raspoložena... Za telefonski. A kako ćemo da je uključimo? Oćemo na live ili ima ovaj Instagram chat? Kako se to zove? Ne znam. Da li mogu da te pozovem? Ćao. Pa tako direktno, da li mogu da te pozovem? Šta sad da joj piši? Da li bi bila za ovo, svrhu ovoga, onoga? Nemoj da je plašiš, onda će ona da se uplaši. Ne, kaže, da li bi bila raspoložena za jedno Instagram upoznavanje? Rešila sam da obradujem, rešila sam... Jao, cringe, čoveče, ne. Znači, ti treba njoj da napiši... Ne, treba da joj kažem, da li mogu da te pozovem? Ili će biti u fazonu, pa ti cijelova normalna jebote. Ne, napiši šta ćeš. Cringe, to je nova reč. Kao što je moje baki bilo okej, čudno, tako i meni sad čudno, cringe. Cringe pretpostavljam da znači nešto
sramota te da to gledaš. Nešto što je blamantno. Nešto što nije prikladno tome nekome. Ko je cringe? Meni je cringe raje, ne znam. Šta ti je cringe, jebote? Pa... Kako da kažem nekome da li mogu samo da te pozovem? Ajde, realno, jebote. Ajde, ne viči, bre. Pa ne, nerviraš me, čoveč. Šta te nerviram? Pa realno ti hoćeš nju da iznenadiš pozivom. Pa kako da iznenadim kad nemam broj telefona? Na šta da je zovem ženu? To je moje pitanje, pa, kako da izvedem, imam poru. Ideju, ali ti moraš to tehnički da izvedeš do kraja, ja sa tehnikom nemam pojma. Pa kako da izvedem, neka je glupost neka, kako je to mogu, ja mogu samo pametne stvari češće. A jes. Daj bre si na nas, kuj kaficu neku nešto. Skontala sam šta ćemo da uradim. Jel? Da. Ona je meni poslala poruku, svratite do Pule, ja ću joj sada joj pošaljem poruku. Nisam mogla da se vidimo u Puli, ali evo ja bi bila raspoložena da popričam s tobom ako mi pošalješ svoj broj ili tako nešto. A pošalji mi svoj broj, ja bih te pozvala na Viber da se ispričam ako si raspoložena. I to, jel može? Ajde, ajde. Šta je ovo? Šta je, ajme, molim te mi objasni. Ja jebeno ne razumim. Šta je ovo gore, a šta je ovo dole, Raki? Molim te. A jeba, sad evo, šta je ovo, na primjer? To je, na primjer, ljubičasta boja, koliko ja vidim. Aha. Zelena, kao, šta će... A, ovo su filteri, okej. Okay. A to ti, u stvari, daj ti šta će biti, ono, kao... Disco, au, ne znam ni sami šta daje. Vibrant. To svakog dana... I Vibrant je dobar. E, vidi, vidi kako je lepa boja, gle. Bravo. Dobro, Vibrant. Snimi se za nju. Okej, okay, može. Bogu pomoći da uspe. Ajde. Nisam dobra sa tehnikom, nisam dobra sa mailom. Mrzim da čitam mailove. Mrzim da čitam bilo šta sa ekrana. Ja volim da razgovaram sa ljudima. Znači, sve, mene toliko frustrira sve što ima veze sa tehnikom. Videla si i sama par puta kad sam naručivala cargo, ja se toliko unervozim da to dobijem ono nervni slom. Skinem aplikaciju pa treba da se registrujem, pa password, jao, sestro, slatka, znači to nervni slom. Ćao Nina, ja sam Goca. Nismo uspjeli da se vidimo u Puli, ali bilo bi me baš drago da mi pošalješ svoj broj. Ja bih te pozvala na Viber da malo se ispričamo u nekom video pozivu. Danas je dan za pričanje sa fanovima. Da? Šta je tu problem? Ovo danas je dan za pričanje sa fanovima. Ja sam bitna. Naravno da sam ja bitna, šta? Što onda ne kapiram? Dobro, ja nisam nikog fan, pa onda mi zato to čudno. U redu je, jesi ti fan nekoga? Dobro, ajde, nije dan za pričanje sa fanovima, nego je dan za pričanje sa... Sa ljudima koji mi... Sa mojim pratiocima. Sa mojim prijateljima, da. Sa ljudima koje bi volela da upoznam. Ili ne poznam, volela da upoznam što. Okej. Ajde. Ćao Nina, ja sam Goca Tržan, nismo uspeli da se upoznamo u Puli, ali bih voljela da se javiš putem videokola preko Vibera, pošalješ mi svoj broj, ja bih te pozvala. Naime, danas je dan za razgovor sa ljudima čiji mi se komentari dopadaju, a koji me prate na Instagramu. Ljubim te, nadam se da ćeš nam se javiti, ćao. Ti to okej? Okay? I kad ću ja vidjeti da li ona to videla? Kad uđeš jednom, a ona sinuje, a ti vidiš da je sinuo, ne znam. Ko zna? Odgovorila je trt. Tu je botalija brza ovo. Kako gledam Catfish pa ne verujem. Šta je napisala? Ja je volila bi ne dan ti broj. Ne, naravno di da ti na Viberu pišem. Šalji mi ovde svoj... Ma di, daj joj moj broj, neka zove, ajde, evo, na moj. Sve jedno svi zovu da. Na moj, jebote, ono. Dobra, ajde. Od udvarača do ne znam koga. Ajde. Sinu. Oh! Joj! Aj, prestani da karikiraš, ideš mi. A zezam te malo, evo. Tet, kako mogu ti imati ga nemaš? Halo? Hello? Hoćeš da nam se pokaže, možemo da te vidimo? Naravno, evo, samo trenutak. Oh, što si lepa! Aj, hvala! Ćao, kako si?
Pa baš si lepa. E, vidi ovako, ovaj, mi smo, ja sam došla na ideju da danas kao, pošto snimamo reality za K1 televiziju, to je televizija na kojoj ja imam svoj mini... E, tako je, da. I onda smo došli na ideju da prosto obradujem, mislim da se ja obradujem upoznavajući se sa nekim ljudima koji me prate na Instagramu i koji ostavljaju često komentare na mojim slikama, a ja im nikad ne lajkujem ništa im ne odgovorim. Ovaj... Jesi dobro? Recite. Pa eto, to mi je bila ideja. Nadam se da nemaš ništa protiv da emitujem ovaj naš razgovor u mom realitiju. Nikada. Isuse, da sam znala, bi se bolje ti stvara namijestila. Ne, lepa si tako, šta ima veze. Sve žene su lepe. Ovaj. Vidi, moj muž bi ti rekao, ovde sedi pored mene, on drži telefon. Hi. Da. On bi ti rekao su žene najljepše bez šminke ujutru kad se probude, a ne ovako nafrkane kao što sam ja sad. E, to je dobro, tako je. A, multitalentovane devojke iz Pule. Pa, izgubili smo snimak jer nisam kliknuo dobro na sound recording. Ima ta screen recording, sound, meni zvuk u glavi, izvinjam se. Screen recording nismo kliknuli, odnosno nisam ja kliknuo ovo. Pravovremeno. Kliknuo sam tek kad se ta akcija završila. Tako da, nažalost, nemamo video, ali imamo audio zapis. A kaži mi, jel se još uvek baviš glumom? Šta, mislim, jel igraš, da. Igraš u nekom tu lokalnom poslu? Da, znači glumim tu u Istarskom narodnom kazalištu. A, bravo. I kada me se pozove na nekim tamo predstavama, revijama i tako. To je uglavnom ono kada tipa pred ljeto i na Božić, one božićne revije, a najveća mi želja biti u nekom poznatom spotu, da budem, ne znam, uglavnom da budem na televiziji. A, to vo. Odmalena. A šta te tu tačno, vidi, ja ću ti ovaj reći jednu stvar, da je to izuzetno zahtevno i teško kada si poznat, zato što ne možeš nigde da se sakriješ, ni od čega svi, ja sam jednom na Twitteru napisala, ako želiš nekome da se usereš u život, ovaj, učini ga poznat, da, majke mi, učini ga poznatom osobom na Balkanu, tako da ako želiš da sebi usereš život, samo go for it. Mislim, nisam ja tu ništa novo izmislila da pozovem nekog svog fana i da imam s njim ovaj, video call. Bilo mi baš zanimljivo da probamo to, jer ja to zapravo ne volim, pa sam kao dali neku vrstu inicijative. I radim briju, znači, ja znaš što je tehnički maltretiranje, tako da se rekla, ne, daj da probamo, da ne zovemo ljude za koje znamo da će mi se javiti, da će čekati, kao što su Crtica, God se tržan, Lav ili Lav, God se tržan, ili, mislim, Mica, Mici, i ne znam, Adriana Dekan i te devojke i devojčice koje znam pouzdano da su tu, nego se rekla, daj da pogledamo neku poslednju fotografiju i da vidimo ko je ostavio komentar. I ko ostavlja često komentare na mojim fotografijama, a ja nemam nikakav kontakt sa njim, i da i tako smo došli do devojčice iz Pule. Ja je ne poznajem lično, nisam je nikada upoznala, ali eto, upoznali smo se na videokolu. Bilo zaista zabavno. Mislim, ne zato što se ja osjećam mnogo važno, nego zato što mi predstavlja veliko zadovoljstvo da nekoga usrećim. Pa eto, ako nekoga baš toliko usrećuje da ima bilo kakvu vrstu interakcije sa mnom, ja sam još srećena. Hi! Hej! Ne vredi, Goca je ljuta na tebe, nešto neće ti se javi. Što? Nem pojma, nešto si iznervirala poslednji put kad te videla. Laži, budala, pusti ga. Ne, mi smo ušli... Me, ćao, ljubavi. Mi smo ušli kod tebe na Instagram i ja sam videla da si ti skinula sve fotografije sa mnom. Zašto si to uradila? Ja sam ljubomorna zvezda. Ja volčiću jedan. Ne razume, kakve fotografije sa tobom? Ma, zezam se ja, bre. Ušli smo kod tebe na Instagram pa smo videli fotke tvoje na Instagramu i nema ni jedne sa mnom. I Raša kaže, evo, izbrisala sve tvoje fotke, 100% te ne voli više. Nije, nego ja. Aj, pokaži nam zid, ajde, baš želim da vidim, ajde. Pokaži mi zid. Ja se spremila za emisiju. Neka si se spremila, aj, ja. Gdje sam ja tu? Buda. Evo si. Aha, vidiš, znam ja da imam... Super ti. To je iz tržnog centra, onog. Ja se zbilja sa svojim fanovima ponašam, pošto su to sve mlade osobe, naravno, ponašam pre svega vaspitno, popravno i kao... sa svojom decom, i ono što je najbitnije da ih naučim jeste
da ne treba nikoga da obožavaju do te mere, pa čak ni mene. Ako ti treba posao, ja imam dva salona koje traže radnike, ali moraš da radiš. Znači, najčešće im se javljaju ljudi koji su u fazonu hoću 100 eura platu, ali da ne zaradim 100 eura. Znači, ako si spremna da radiš i da učiš i da to ide postepeno, ja imam, kažem ti, dva salona koje mogu da te pošaljem. Dobro. Ok. Mogu da... Može. Ok. Dobro. Hoću da radim. Hoću, nego prosto kad bih išla ovako u salon, meni trebaju i pare, a hoću i da idem da radim u salonu. Prosto ne mogu da dobijam pare jer sam još uvek učenica, još uvek nisam frizer oformljen i prosto ne može i jedno i drugo. Pa ne može, moraš da prođeš neke stepenike, znaš, a moraš i da naučiš neke stvari. Tako da ako ti bude trebao posao, ja ću te proslediti na razgovor kod dve moje prijateljice koje imaju salone, tako da sve je okej. Okay. Ja inače u životu kada nešto radim, radim zbog toga što želim da se ja u tome dobro osjećam. Kada nekome nešto poklanjam ili kad nekome nešto činim, ne radim to zato što očekujem nešto za uzvrat, nego uvek radim to zato što to meni znači, zato što ću se ja osjećati bolje da nekome pored mene bude dobro. Ako je ljudima pored mene dobro, ako bilo kome uspem da pomognem, ako uspem nekoga da bilo čime usrećim, stvarno to je najveća nagrada od univerzuma koju možeš da dobiješ, jeste da činiš nekoga srećnim.